Tužilaštvo je zatražilo da se veštače i kamere koje su te noći 27. septembra snimile Đonića u automobilu Gorana Đokića Passat koji je kasnije spaljen na domak sela Trnava. Više javno tužilaštvo je pri kraju istražnog postupka u slučaju trostrukog ubistva porodici Đokić iz Aleksinca, a kako saznajemo u Niškoj palati pravde, zatraženo je krajem prošle nedelje da se Goran Đonić podvrgne psihijatrijskom veštačenju kako bi se ustanovilo njegovo mentalno zdravlje. On je menjao iskaze, na saslušanjem je bio euforičan, pa je plakao, pa se smejao na pomenu ubistva Đokića. Jednostavno je nemoguće bilo opisati to njegovo poslednje četvorosatno ispitivanje. U nekim delovima saslušanje menjao iskaze. On je pričao svoju priču, a na pitanja njih odgovarao direktno, već bi prvo stao u gard, onda okolišao, potom bi odgovorio na pitanje, ali u nekom višeznačnom smislu, rekao je ranije Mladen, koji brani braću Miloševića, koje je samo Đonić označio kao egzekutore, mada njihovi tragovi u celom slučaju nigde ne postoje. Kako se saznaje, tužilaštvo je zatražilo da se veštače i kamere koje su te noći 27. septembra snimile Đonića u automobilu Gorana Đokića Passat, koji kasnije spalje nadomak sela Trnava, a 8 km od mesta zločina gde su ubijeni i spaljeni Goran, Gordana i Lidija.